Dobrodošli u emisiju 15 minuta Južnih vesti. Oni su grupa ljudi koja veruje da su promjene moguće ukoliko ljudi sarađuju i doprinose lokalnoj zajednici. Uz to sprovode i mnoge humanitarne događaje, a ove godine slave i 10 godina postojanja. Oni su niški džedajski pokret, a naš gost je njihov osnivač Miloš Antić. Dobrodošli u emisiju 15 minuta. Zdravo, živo. Ajmo za početak da vidimo ko su to niški džedaji. Niški džedaji, svaki put je, kažem, vrlo kratak odgovor, a to su ratnici u galaksiji koji znaju i umiju i imaju kapaciteta da brinu o ljudima. Jer nekako sve počinje od toga da su ljudi zaboravili da brinu o drugim ljudima, a onda polazimo od toga da smo zaboravili zapravo korak unazad da brinemo i o sebi. I onda nekako je pokret nastao iz tog pitanja kakvo nam je to biće potrebno za 21. vek, nekako napravimo neku kao SWOT analizu, dobro, loše, šta, kako, i onda smo tu napravili zapravo da je to jedna zajednica, i to i jeste danas zajednica ljudi koji zaista se trude maksimalno da nekako taj trougao kuća, porodica, posao i ubacimo zajednicu. Da zajednica, porodica i kuća i posao nekako budu moment te zajednice sa kapacitetom ljudi koji brinu o ljudima. Uh-huh. I to je neki next level koji trebamo evolucionalno da dostignemo. Da, eto, u ovih 10 godina koliko pokret postoji, šta je, do kakvih ste vi saznanja došli, kakav je to čovjek koji je potreban i kakav je to čovjek koji je potreban da bude u 21. veku? Kad govorimo o čovjeku, govorimo pre svega o vrednostima, jer mi ljudi smo ovde 70-80, neko 100 godina. Tako da vrednosti su te koje su besmrtne. I onda mi ljudi dođemo kao neki ambasadori vrednosti. I ono što Jedi pre svega je svestan, a to je svesno odredi kojih to vrednosti je on ambasador. Iz tih vrednosti mi gradimo navike. Svaka vrednost nosi svoje navike. Takođe, važno je osvestiti kakve mi to navike imamo, koje su dobre, koje su loše, i Jedi svesno radi na svojim navikama. Navike grade od samog starta prvo roditelji, od okruženje, medijsko okruženje, i sve to formira ličnost koja treba da brine o ljudima. Uh-huh. Znači, opet osvešćujemo taj moment kod navika, a onda na kraju, posljednji na tom lancu je, svaka navika ima svoja ponašanja. Mi često imamo dobar motiv i neku dobru naviku, ali izrazimo kroz loše ponašanje i niko nas ne razume. Pa onda kažemo loša komunikacija, što je nekako rak rana našeg društva danas. I onda kad sva ta tri spojimo, zapravo vrednosti jeste, govorimo o miru, govorimo o skromnosti, znači mir kao stanje svesti. Aha. Govorimo o skromnosti, govorimo o poniznosti, govorimo o voljnosti, govorimo o ljubavi, govorimo o empatiji i svim tim, kao u Ratovima zvezda, light side, osobinama koje krase jednog džedaja, a.k.a. ljudsko biće, odnosno biće, samo to sopstvo naše, a s druge strane imamo dark side osobine, odnosno vrednosti. E sad, mi ne možemo da ignorišemo njih, mi i njih treba da znamo koje su. Nije džabe da svako ljudsko biće bude provučeno kroz svakakve nedaće života da bi naučio jedno i drugo. I na tom nekom putu, Jedi bira put i svestan je da mu put donosi upravo tu konstantni rad na sebi, to samoprevazilaženje, i to zapravo jeste Jedi. Taj neki večiti početnik ima pravo da bude večiti početnik jer je spreman da prizna da je uvek večiti početnik, samim tim je uvek otvoren da se nadogradi. Jer moment kad mi pomislimo da smo nešto veliki, da nešto znamo i da smo neka pozicija, to je kraj za ljudski progres i otvorenost da razume, čuje druge ljude oko sebe. Ovo mi je odlično za uvertira za pitanje, kada se govori o vašoj viziji, tu se govori o tome, baš o tome da ljudi treba da pomognu ljudima, da pomogneš lokalnoj zajednici. Mm-hmm. I tu dolazimo do mnogih projekata koje Jedi rade. Šta je to na što ste kao organizacija najviše ponosni ovih 10 godina i koji su to neki izazovi sa kojima ste se susretali i sada se susrećete? Džedajski pokret u 10 godina, mogu da kažem, vrlo smo organsko rasli. Kad kažem organsko, to jeste imali smo misiju i viziju. Ta vizija jeste da je Niš zajednica
ljudi koji razumiju jedni druge, koji brinu jedni drugima, koji će učiniti napor da razumeju ono što ne razumeju. Znači, da nekako ta zajednica evoluira, da mi guramo tu zajednicu nekako, da prosto postanemo jedno domaćinsko mesto, da nam ulica bude kao i dnevna soba. To je naša vizija. E sada, krenuli smo kao fanovi Ratova zvezda, što je nekako bilo prirodno, jer prosto meni je kao neko ko je odrasao uz Ratove zvezda i Jedi mi je bio moj heroj i ja sam tu sebe prepoznao, pa sam posle toga mislio, aha, čekaj, i Đoković je Jedi, i Freud je Jedi, i Platon je Sokrat Jedi, i sve tu neki ratnici koji čine nešto za čovečanstvo. I onda sam ja shvatio, čekaj, zašto bi mi morali stalno da čekamo, ne znam, čuvenu Evropsku uniju ili neke strane faktore. Uvek nam je nekako tuđe, slađe. Zašto taj Jedi Niški, jedan Nišlija, ne može te vrednosti da izartikuliše i da mi zapravo budemo ti koji će diktirati standard nekih vrednosti? I onda smo krenuli prvo, mogu da napomenu smešnu situaciju na samom startu, jer smo Jedijski pokret je nastao tom prvom akcijom kada je Stormtrooper, Darth Vader i Čubaka, kad su šetali gradom kostimirani, Nišljima je to bilo prvi put da vide te heroje u originalnim Lucas kostimima. I baš na kraju kad smo završili šetnju na taj dan, mi smo rešili da napravimo jednu akciju, a to je da uletimo u gradsku kuću. Mislili smo da je to nekako jedan performans umetnički i napravili smo ga tako da Čubaka, onaj Čupavi, koji je dobar, on kao uleti unutra, a onda za njim juri ga Trooper, pa za njim ide Vader. I onda Vader koji dođe, kaže ovom čuvaru koji tamo mučenik radi na radnom poslu, on mu kaže šta gledaš, trči za Čubakom, razumeš. I naravno 15 minuta posle toga bilo je vozilo milicije koje nas je strpalo da idemo da damo izjavu za remećenje javnog reda i mira. I onda mi se vozimo i u jednom momentu sad nekako trebalo da skrenemo desno ka policijskoj upravi, a mi neko idemo pravo pa preko mosta, po Jagodinu Malu, pa tu skrenemo u neko Sokači, ja već u neko veko, brate, ovo je neka poseban tretman za... A sad u kolima, mislim, sedi policajac, Čubaka, Darth Vader i Trooper. I u jednom momentu čovjek se okreće i kaže, ljudi, ja sam vaš, bre. Kaže, neću ja svom sinu da kažem da sam uhapsio Čubaku, Vadera i Trooper. Ajde, bežte da vas ne vidim, kaže. I pazite šta radite. To je bio taj moment, okidač, da ta dobrota, koja je opet jedna univerzalna vrednost, živi u ljudima u bilo kakvoj formi ono bili. Da li su vlast, opozicija, vatrogasac, policajac, palestinac, šta god. Znači, dobrota je nešto univerzalno, nema nikakvu formu, ona je beskonačna i prelepa. I to je bio meni gorivo i okidač da zapravo, ne da su promene moguće, samo ako se mi uveštimo da vidimo tu dobrotu u ljudima i ako se uhvatimo za dobrotu. I šta rade Jedi? Mi vidimo dobrotu u ljudima i gledamo da je spojimo. Jer ta dobrota je ono što imaju deca. Šta deca vole? Da se igraju. Spoji dva čoveka da se igraju, ti si završio posao. Kraju krajeva svako je dete u sebi, samo možda je to zaboravio. S obzirom da kažeš da smo svi mi Jedi na neki svoj način sad, da li preovladava ova ili ona strana, više ili manje, da li misliš da je to ono što je nekako nagnalo javnost da vas prepozna, ili su možda te akcije bile taj okidač da ljudi malo više krenu kao ajde da vidimo ko su ovi iz pokreta, i da li je taj vizuelni efekat kad vas vide u kostimima ili jednostavno kad se sve spoji u jedno? Mislim da je sve kad se spoji u jednom. Ja nisam bio ni svestan, mislim, tek posle 5-6 godina nekako je došlo, kad kažu, bre Miloše, ajde, mi verujemo u vas, ne zato samo što ste ludaci u kostimu, nego vi prosto živite to. E, to je bio taj moment kad je meni došlo kao čoveče, ljudi počinju da veruju u ovo. Znaš, kad ljudi počinju, kad ti dobiješ od ljudi, od zajednice, kad dobiješ feedback, da oni veruju u to, to je ono što je dalo gorivo da u poslednjih 5 godina počnemo ozbiljnije stvari da radimo. Smo do tad, prvih 5 godina smo bili jedni entuzijasti koji su gledali kako da pomognu. Mi smo ih pomagali, gledali smo da posetimo onkologiju, da pomognemo druge organizacije u njihovim eventima. Znači, samo smo gledali da služimo. Jer u tom služenju leži progres čoveka, bukvalno. I
kroz to služenje smo nekako i došli do, znaš, ti ljudi kojima smo služili, to su sve neki vizionari. A ti kad se skontraš sa vizionarima, još mu služiš, on te zavoli. A kad te zavoli, onda tu se rađa diskusija i filozofija, a čovjek je misleno biće, ono voli da razmeni blage misli. I onda iz toga nastaje dalje i tako je pokret raso od projekta do projekta, tako smo došli do Jedikona. Što kad si me pitao na što smo najponosniji, definitivno konvencija popularne kulture koja se eto 5 godina se održavala, prošlo je preko između 15 i 20 hiljada ljudi, ali iza toga stoji motiv, a motiv je, Jedikon je mesto ljudi koji vole filmove, serije, igrice, vole da se kostimiraju. Kakvi su to ljudi? To su ljudi koji veruju u naučnu fantastiku i čitaju epsku fantastiku čitaju. Ko to čita? Pa onaj koji još uvijek ima dete u sebi. Stavi ih sve na jedno mesto, eto ti mental health za sve njih. S druge strane, podržat će jedni druge, osnažit će se, njihova deca će da se upoznaju i osnaže. I ti onda imaš već jednu zajednicu koja ima jedno mesto i platformu gde će da se druži, razmenjuju sličice, igraju zajedno igrice, pričaju o filmovima, pričaju o scenarijima, pričaju o režiji. Toliko grana ta popularna kultura, umetništvo, a to je ono što čovjek uvijek želi da izrazi iz sebe. Što mi gledamo filmove? Pa gledamo onaj deo u sebi koji bi mi hteli nekada da ćemo da napišemo pesmu, da napravimo film ili tako dalje, tako dalje. Tako da, to je recimo bio Jedikon. Posle Jedikona otišli smo da, primljeni smo bili na projekat Trag fondacije, kako se pišu projekti i kako se fundraizuju. Znači, da nismo pojma imali o tome. Oni su nas naučili kako da fundraizujemo i posle toga je bilo da u zajednici napravimo projekat pa će oni da ga mečuju. Znači, koliko mi sakupimo, oni će da ga mečuju. Što je za nas bilo super. Ja sam išao ovde u ovo obdanište preko puta, pre u Durlanu ovde bilo dom za decu bez roditelja. Ja, to su mi bili najbolji drugari. I onda iste neke inspiracije. Ja kažu, ajde napravimo mi da napravimo kamp na Vlasini koji će se zove Sila prati hrabre. I taj kamp, mi smo to, znači, same akcije, izlazak u zajednicu, da skupljaš novac, da ti obučiš, ceo tim smo obučili, sad mnogi su introvertni, mnogi su plaše da pričaju s ljudima, stide se da traže pare od ljudi, znači su sve neki strahovi. Koliko jedna fundraise akcija promeni organizaciju, ljude u organizaciji, a onda kakav impact radi na društvo, jer to društvo posle vidi da je njih 56 donatora uspelo da pošalje nekog 14 dece na Vlasinu koji su prošli neke treninge, a onda jedan od te dece nakon 3 godine kaže, ej, ja ću da osnovim organizaciju koja se zove Štit i da ja brinem o onim mojima koji dolaze iza mene. Mm-hmm. Znači, sad dolazimo već do onog mentorskog dela kojim se Jedi bave, a to je upravo to, gde mlade ljude obučavate nekim novim veštinama, nekim novim znanjima. Šta konkretno, eto, pomenuo si Štit i jednog vašeg polaznika, gde sve ti ljudi, kakve su te prvo te metode kojima ih učite, te veštine, ko su mentori i na koji način onda oni kasnije mogu da sa tim znanjem, eto, pokrenu neke nove start-upove, neke nove poslove, ali i da doprinesu zajednici, što je zapravo inicijalna ideja Jedi-a. Mi smo nazvali taj put kojim se ređe ide. Iz neke, ne zbog one knjige koja postoji, sam posle saznao da postoji neka knjiga koja se tako zove, u svakom slučaju put kojim se ređe ide zato što je to put gde ti prosto trebaš da se posvetiš na godinu dana, pre svega radu na sebi, samim tim dosta ljudi otpada u tome, retko ko još ima disciplinu i retko koga uopšte i zanima toliko da radi na sebi, ili je tempo vrlo jak na tom programu. A program se sastoji, znači mi smo tada 2021. napravili pilot te verzije programa i to je izgledalo tako što su se 178 ljudi prijavili, mi smo kroz selekciju primili 42. Tih 42 je pre svega dobilo mindful radionice. Načeli smo treninge fokusa, koncentracije i kroz meditaciju smo gledali da naučimo da ispraznimo um. Znači da prosto nemamo misli, što je vrlo bitno za Jedi-a budućeg. Drugi, nakon kad neko stekne mir i nauči da ima mir, e onda je spreman za soft skill radionice, odnosno soft skill treninge. Tu radimo pre svega komunikaciju, upravljanje vremenom i prioritetima, liderstvo, risk komunikacije u rizičnim momentima i upravljanje projektima. Kad on nauči te soft skill stvari, dobija mentora jedan na jedan koji sa njim godinu dana radi.
mentori su afirmisane nišlije i ljudi čak i van niša koji su, da kažem, već 45-50 plus u određenim oblastima i taj matching radimo vrlo senzibilno, znači nekako gledamo da karakter samog, karakter mentija i karakter mentora budu vrlo slični. I da bude prema afinitetima mentija u kom pravcu hoće on da se razvija. Tako da nekako pratimo i njihove prirodne nagonske afinitete u kom pravcu hoće da idu. I u svemu tome, četvrti stup tog programa je najbitnija, to je da oni budu alocirani na projektima. Tako da su oni bili alocirani na May the 4th, znači na Svetski dan ratova zvezda koji mi radimo, pa budu alocirani na Silu prati hrabre, budu alocirani na Jedekon i budu alocirani na nešto četvrto, kao što smo imali, na primjer, ne znam, nešto ad hoc uvek iskrsne, ali ovo su nam tri naša fiksna projekta. Tako da oni budu alocirani i u tim projektima ova tri što rade pre toga, mogu da nekako izbace iz sebe u real time-u i onda kroz godinu dana to biće na kraju donese odluku u kom tek tad je spremno da donese odluku, jer njima u tih godinu dana život iz prve brzine pređe u četvrtu brzinu. Onda nekako vidi da ne može, nema vremena, da ako ima posao, počne da mu škripi posao. Ako ima porodicu, počne porodica da mu škripi. Ako ima školu, počne u školi da škripi. Znači, ne može, on shvati da ne može sa istim navikama koje smo pričali na početku, ne može sa istim navikama da pravi 10 dinara i sa tim istim navikama da pravi milion. Znači, mora promeni navike. U tih godinu dana, poenta je samo da on shvati realni rad na sebi, koliko je potreban ako hoće da bude igrač u društvu koji može da menja i koji će da vuče društvo. Evo, upravo to je ono o čemu smo razgovarali na početku. Sve ovo što si sad pomenuo su nekako karakteristike ljudi, poslova koji su vezani za novo doba, digitalno doba i 21. vek. Mm-hmm. Znači da vi u neku ruku i hoćete da oblikujete ljude upravo na onog savremenog čoveka koji je potreban za današnje vreme. Da. Vratio bih se samo i na fundraising. Kako ljudi uopšte u početku, kako su reagovali na to kada im tražite da uplate donacije? Da li se to gleda kao na prosjačenje ili se jednostavno gleda kao hajde da pomognemo ovim ljudima koji hoće da pomognu ljudima? I da li sve one humanitarne akcije koje bih volao isto da pomeneš sada, skupove, događaje, da li su i oni finansirani iz tih fundraisinga? Znači, 90% akcija koje smo mi sprovali su finansirane iz fundraisinga. Znači, pokret se finansira, imamo socijalno preduzeće koje se zove Vibli Vobli, imamo fundraise akcije, odnosno građani. Znači, džeski pokret se finansira iz ta dva. Mi se projektno najmanje finansiramo, što je vrlo neatipično za jednu srpsku organizaciju. S obzirom i da učite ljude kako projektno da se finansira. Apsolutno. S druge strane, do sad smo, znači, da kažem, prvo taj moment u zajednici, ljudi kad čuju u 30 sekundi zaista kakav problem postoji u zajednici i kako mi hoćemo da ga rešimo. Ako im ti to saopštiš na jedan vrlo koncizan, direktan način, nišlija hoće da pomogne. Svaki čovjek hoće da pomogne. I to je ono što je najbitnije za čoveka u pokretu, jer svi dođu nakon ulične akcije i kažu, pa Miloše, ljudi stvarno hoće da pomognu. Znači, slika naših Srba i građana jeste da ljudi hoće da se uključe, ljudi hoće da pomognu. To je fakt. Dakle, u tome nema sumnje uopšte. Vremenom, kroz turnire u košarci, kroz turnire u stoni tenisu, kroz ulične akcije na Nišvilu, na svim mogućim festivalima, kroz večere donatorske, kroz balove. Mi smo kroz modne revije, to je recimo jedan vrlo, da kažem, to u Srbiji nikom nije palo, napravimo reviju koja će da bude humanitarna, mi smo napravili nekako i neki pomak u tom, recimo prošle godine smo napravili reviju, posle te revije, evo Niš, tri revije napravio, posle ljudi su se, dizajneri su se digli posle toga, pa je to neki impact. Znači, jedna fundraise akcija toliko vuče i predviđenih i nepredviđenih impakta u zajednici, pokrene se energija. Empatija kad se pokrene u čoveku, pokrene potrebu za ljudi da se povežu. Mi smo pre svega kolektivna bića i izlazi ta priroda čoveka na videlo kroz fundraise akcije. I kroz ove 4 godine, naravno da je rezultat toga da smo stvorili jedan vrlo, na čemu sam najviše ponosan, a to je kredibilitet u društvu, u korporativnom sektoru, u našim u organizacijama drugim u Nišu, a to je da nam ljudi veruju. I to je najlepša stvar, što bi ja što kaže sutra da me nema, ja sam već ispunjen i srećan čovjek, jer ti toliko da imaš ljudi koji te i poštuju i vole i nas kao organizaciju, to ne samo u Nišu, već i u Srbiji. Više kad pokrenemo neku fundraise akciju, uopšte nije pitanje da li ćemo da sakupimo novac.
znači i kompanije i direktori kompanija, već se znamo. I nekako je to prijateljstvo, i prijateljstvo je neka prateća stvar fundraise akcije, zato što ljudi hoće da pomognu. Samo treba da pronađu svoj kanal kroz koji hoće da se artikulišu. Nekako je džedijski pokret zaista postao taj levak i kanal za artikulisanje i maksimiziranje efekata i fundraise akcija, okay, i same dobrote i nekih inicijativa građanskih, jer kod nas dođu građani i kažu: eto, hoćemo, kao što je bila ta modna revija, kod nas je došla građanka i kaže: moja sestra je preminula, bila je poznata manekenka, želimo nekako da vratimo kliničkom centru, da nekako i njeni prijatelji i dizajneri i manekenke hoćemo da pomognemo, ali ne znamo kako. I mi onda damo to kako. Sve ove resurse, svo poverenje koje smo stekli u gradskim institucijama, svo poverenje koje smo stekli u nevladinom sektoru, u korporativnom sektoru, mi onda usmerimo na tu dobru ljudsku inicijativu. I onda jedna osoba koja radi za šalterom u RFZO, na primjer, bude glavna ličnost što je svojoj sestri omogućila jednu takvu prelepu modnu reviju pomen, a s druge strane su se skupila sredstva i kupi 15.000 evra, kao što je 100 za reanimaciju prevremeno rođenih beba. E, ono što je pokret tu video, što mi vidimo uvek šansu da maksimiziramo određeni socijalni impakt. Mi smo kroz taj fundraise toliko kontakta napravili da nakon što se završila ta akcija i u ministarstvu i ovde u kliničkom centru, i sad evo pokrećemo akciju za buduće mame, gde hoćemo da celo porodilište opremimo sa tehnikom koja je potrebna. Naravno, tu su mnogi napori i želje i volje drugih aktera u svemu tome da se to sve poklopi, ali to je ono što mi vidimo. Jer ljudska energija i momentum i treba da se uhvate. I taj talas treba se primeti. A to ono što mi, nažalost, u društvu u godinama iza sve nešto čekamo, sve apatično, sve sporo, stidimo se. I to je ono, počeli smo se stidimo jednih drugih, a živimo koliko dugo ovde, na ovoj parčetu zemlje, zajedno, nema tu više stida. Znači, vreme je da upravo te dve stvari koje su u pokretu najbitnije, to je emocionalna zrelost i socijalna inteligencija. To je ono što mi kroz treninge pokušamo da radimo s ljudima. To su dve stvari koje smo mi primetili kao jednu glavnu rak ranu našeg društva, gde moramo da zrimo. Imamo ljudi koji imaju 40-50 godina i misle da su zreli. Nisu zreli. Stide se, plaše se. Dalje su ista ta deca koja samo možda više nemaju ni roditelje, nego imaju ženu, imaju decu, i u kolotečini su i pitaju se kako. A moraju da izgledaju hrabro i tvrdo pred drugima, i onda tovare to srce posle dobije infarkt i stent, i tako to ide dalje. Jel uspete u svim namerama koje zacrtate, da li možete da pomognete svima, ili jednostavno moraju da se ipak odrede neki prioriteti? Kome je u kom trenutku bitnija pomoć? To je ono što je večito pitanje u pokretu, da li mi između intuicije po kojoj delamo, inertnosti i nekog plana, i dalje nekako smo kao nekamo da kažem da smo, nikad ne znamo da kažemo da li smo zreli dovoljno nekako. Sad, nakon 10 godina, ja sam baš pre neki dan u sastanku rekao: pošlo je 10 godina, mislim da smo spremni da upišemo prvi razred. Nekako to je realno kao organizacija, zaista. A mi se trudimo da, mi mnogo je važno, naša glavna prednost je to što umemo da slušamo društvo, impuls društva, znači tu smo, prisutni smo, ta prisutnost je fundamentalni resurs, je to ono što gledamo i druge ljude da prenesemo na njih. Kad ti dobiješ u društvu neki impuls, ti prema potrebama društva treba da kreiraš plan i strategiju. Naravno, mi smo imali strategiju 2020-2023, opet je tu imalo pilotiranja, na primjer, imalo je nekih novih stvari, jer živimo u dobu, kao što si rekao, koja se toliko brzo menja, potrebe se menjaju, i mi moramo još brže da reagujemo. Tako da i strategija mora da nekako shvatimo da i strategija ne sme da bude ono tvrda. To je ono što opet razlika između nekih drugih, da kažem, segmenta u našem društvu. Mi napravimo plan i taj plan se držimo, jako se sve živo menja, i što posle nema taj impakt i moment koji smo trebali da izazovemo. Tako da imamo planove, imamo akcione planove na godinu dana, imamo strategije na 3 godine, evo sad pišemo i novu. Ali mislim da opet pridajemo značaj toj nekoj intuiciji na kojoj mi radimo i koja nam gorivo leži. Na skupovima u kojima džedaji učestvuju, organizuju, mnogo mladih ljudi može da se vidi na vašim štandovima. Sad, to je nešto što je floskula, da su mladi letargični, da ne žele da se uključe, da nema previše ni u civilnim sektorima, ni u političkim organizacijama mladih ljudi.
Na koji način ste vi, eto, uspeli to vaše članstvo nekako da, da podmladite? Pa mislim da zato što niko u pokretu nikad nije ni odraso, a onda smo nekako i osvestili taj moment. Mislim, opet tu leži u tome da mi razumemo. Mislim, ja imam 33 godine, ja, ta generacija koja sad ima 18, 19, 20 je 12, 13, 10 godina ispod. I mislim da ja još uvek mogu da ih dohvatim, ali mislim da ih pre svega i razumem, jer ja još uvek od sebe, da kažem, gajim taj moment deteta i mogu da se stavim u njihove cipele. I ne želim da im govorim šta treba da rade, ne želim da im govorim kako treba da rade. Za početak želim samo da ih čujem i želim da se družim sa njima. Ja se čak i sa mojim sestričnim koji ima 3 godine družim, isto kao sad što s tobom pričam ovde, i to je prosto takav odnos prema drugom ljudskom biću, to je to ponašanje, to ono što gledamo da nekako usvojimo, da budemo prosto tu, da budemo prisutni samo, nema nikakvih očekivanja i nema neka želja i neko nametanje da ja sad tebi pričam kako šta treba. Ne, tu smo, postojimo i stvari se dešavaju. Znači, puštamo da se energija nekako izlije, da se ta kreativa desi ili neka ideja izađe i onda se tu igramo. Znači, kod nas, kod Jedi-a, i to ono što učimo ljude, ne postoji deljenje ljudi ni u kakvom smislu, ni po godinama, ni po rasi, ni po boji, ni po veri, ni po bilo čemu. Učimo čoveka da oseti čoveka. Može čovjek da ima 60 godina da bude u nekom aspektu nezreo, može da bude fantastičan automehaničar, a da bude vrlo emotivna osoba s druge strane. Znači, čovjek je posebna galaksija za sebe i ljudsko biće treba da razume da svakom drugom ljudskom biću treba da priđe na personalizovan način. I to je ono što mi gledamo da napravimo kao jednu distrapciju u društvu. To treba da se promene za 180 stepeni. Ne možemo svakom da prilazimo kao što svakom prilazimo. I to je razlika zašto smo uspeli da se družimo. Mi se družimo, imamo ljude od, u pokretu od 8 godina do 87 godina, najstariji član trenutno. Mislim, i možemo da igramo svi board game igre i karte i možemo da idemo da i taj od 87 godina ga maskiramo u Darth Vadera i on nema problema sa tim. Zašto nema problema? Pa zato što voli da se igra. I zato što nije zaboravio da se igra. Prosta stvar. Možda zvuči neozbiljno, ali mislim da nam to debelo fali u društvu. Upravo taj moment igre. Malo smo zaboravili na to. Za kraj bih volio, eto, čisto 10 godina pokreta. Šta spremate, kako ćete obeležiti jubilej? I šta je ono šta Nišlije mogu da očekuju u narednih godinu ili 10? Za mene kao stivača, pošto sam bio neko ko je bio spreman da ode u San Diego, to je moj san bio, moja obećana zemlja, i ta Kalifornija, gde čovek prosto ima taj slobodoumni moment. Meni onda desile su se neke stvari, onda sam ja shvatio, ok, do svoje 35. godine ću ostati u Nišu i napravit ću Kaliforniju ovde. I pokret je, opet kažem, pokret je neko gledalo i mene, nekako tako ja sad vršim jednu retrospekciju. Ono što sam nakon, pošto me pokret gradio i mislim da je to za mene jedan od najvećih fakulteta koji mi se desio u životu, da za sobom ostavim prosto jedan način da ostavim, nisam ja inovator neki niti bilo šta, ali da učinim da se ugao gledanja promeni, odnosno da se proširi. S jedne strane, znači sam način razmišljanja i odnos među ljudima, to je ono što bih volio da pokret napravi kao uticaj. Druga stvar jeste, smatram da bi se to desilo, naravno starijeg čoveka je teže menjati, pa nam je akcenat na mlade generacije i zato cela ta inicijativa da Niš dobije omladinski centar, smatram da je to jedan game changer koji će promeniti sve, jer taj omladinski centar treba da okuplja i iznedruje mlade koji će da pritiskaju ove stare generacije, da moraju da se polako maknu, da moraju da se prepuštaju, a mi da ih osnažujemo u tome, taj omladinski centar. I treća stvar koju bih ja najviše voleo, da nekako ostavim za sobom, a to je, a to će da bude, da kaže, to kad me pitaš u narednih 10 godina, volio bih da napravimo stazu za trčanje od centra grada do Niške banje, jer nekako danas imamo i taj talas zdravog života, cool je trčati, cool je raditi jogu, cool je meditirati, i na tom talasu treba da uzješemo i da spustimo Nišlije pored reke, da dišu, da trče, da voze biciklu, da voze rolere. Kad Nišlija to počne, a svi će da počnu da kopiraju jedni druge, ljudi prosto to rade, kolektivni smo, onda zbog tog trčanja, zbog tog svežeg vazduha,
mi ćemo onda bolje razmišljati, pa ćemo bolje da razumemo ženu kući ili obrnuto, pa ćemo bolje razumeti dete i samo taj jedan moment spuštanja ljudi pored reke i bavljenja sportom će promeniti potpuno vidike, da kažem, ljudi i proširit će im, daće im kapacitet da mogu bolje da rade na sebi, da čuju druge i samim tim se menja i ova sredina. Niš, odnosno Beograd ima promenadu, Novi Sad ima promenadu, znači svaki grad koji ima reku ima jednu promenadu sa sportskim kompleksima, nama je to neophodno i mislim da je to treći moment koji, eto, ja volio bi da ostavim za mene i posle toga više ubrnuo sam igricu. Hvala na ovom razgovoru. Bio ovo Miloš Antić iz džedijskog pokreta. Moje ime je Nikola Đukić i hvala što ste uz Južne vesti. Neka sila bude sa vama.